Zamena zimskih pneumatika letnjim počela je 1. aprila. Neki vozači zbog lenjosti ili uštede i leti vozi automobile sa zimskim gumama, što je velika greška. Zimske gume najlakše se zamenjuju letnjim i obrnuto ukoliko imamo dva seta felni za leto i za zimu, jer kada su gume montirane na felne, zamena je i brža i jednostavnija. Prosto eto zbog sezone koja nam sledi, jeliti letnja sezona, pa inače praktikujem stalno kod mog prijatelja kućnog, pre svega da promenim letnji set svake godine, najviše i na suprugnom auto i na mom, tako da redovno. Kako se zimske gume, ako se nekad vozili u letnjem periodu, ponašaju na asfaltu? Pa baš i nisam imao prilike to da osetim, jer sam zaista svaki put kada za to dođe vreme i uvek menjao na vreme letnji i zimski set guma, ali svakako nije preporučljivo zbog tog dugog intenzivnog kočenja da bude duži nego letnji. Jeli, nije preporučljivo da se sadrže zimske gume kada su u pitanju letnji period. Sad sam bio na autoputu, zimske lupaju za sve pare. Mora. Mnogo je udobnija i sigurnija vožnja sa odgovarajućim gumama za period. Na tome ne treba štediti. Upotreba zimskih guma u letnjem periodu može ugroziti bezbednost, jer te gume u svom sastavu imaju veliku količinu silikona, pa se na vrelom asfaltu opuštaju i utiču na veću potrošnju goriva. Mnogi vulkanizeri preporučuju da se letnja guma puni azotom, koji hladi i čuva gume od habanja. Zimska se guma kliže leti, svrdne se na vrelom asfaltu, kliže se, nije bezbedna, manje je zaustavljanje, tako da treba se staviti letnja guma. Dubina šara na letnjim gumama je 7 mm, a najmanja je dozvoljena je 4 mm. Univerzalna guma, to je all season guma koja je za sva 4 godišnja doba, s tim što ta guma nije za planinu, ta guma je pretežno za ravne puteve, za naše ovde uslove, ali najbolje je voziti i zimsku i letnju. Cena usluga je 2400 dinara, je sve 4 za čelične, aluminijsko je malo skuplje i zavisi od felni, dimenzije felni. Kod nas nema zakazivanja, kod nas se dođe, sačeka se malo, uradi se, gledamo što pre to završimo, da ne čekaju mušterije. Gume koje skinemo treba pregledati da li imaju neke posekotine ili pukotine, da li je dubina šare ostala u propisanim granicama. Zatim treba ih očistiti od prljavštine i odložiti na mesto koje je suvo i mračno i položiti ih uspravno. Ukoliko nemate prostor za odlaganje, vulkanizeri nude uslugu čuvanja guma do sledeće sezone.